Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Na samom početku želeo bih da se zahvalim kompaniji CHL Logistics Inc. koja nam je ustupila prostor za snimanje. Ukoliko želite da ovaj projekat podržite jednokratnim donacijama putem PayPala, link za to se nalazi u opisu ove i bilo koje druge epizode. A sada da najavim moju današnju gošću, u pitanju Milica Dangubić, devojka koja je dobila zelenu kartu na Lutri i otišla je za Texas, zatim iz Texasa za Chicago, gde danas živi i radi, to jest vozi kamion. Milice, dobrodošla. Bolje te naš, hvala na poziv. Reci mi, za početak, odakle počinje tvoja priča s Amerikom? Pa, moja priča s Amerikom kreće jedno 7-8 godina ranije. Tu se stvorila prva želja za Amerikom. Ja sam sa mojom kumom želala da odem na onaj program Work and Travel. Tad smo bili na fakultetu. I ja sam tada bila u vezi sa svojim sadašnjim suprugom i želela sam da odem na to i pitala sam Nikolu da li hoće i on da idemo zajedno. On isto tada bio na fakultetu. Međutim, on je u tom periodu bio nikako Amerika. Nema šanse, neću ja to, nikako Amerika. Ja kažem, dobro, jesi li ti okej sa tim da odem ja sa Jovanom? Kaže on, pa kao, idi ako hoćeš, ali ja nisam siguran kako će to da se posao odrazi na nas. Moram te prekinuti, kažem, i bio je u pravu, mogu ti reći. Da. Znači, mnogi parovi prosto kad se vrate. Da. Kad naprave tu neku pauzu. Da. Od tih par mjeseci, pogotovo to s Amerikom, znači ne vrate se isti posto, apsolutno ništa ne bude isto, tako da. Da. Bio je u pravu. Ja sam mu zahvalna što je tad tako razmišljao, jer sam ja nakon tog razgovora sa njim, ja sam odlučila da ostanem. Odlučila sam da ne odem. Moja kuma je otišla, radila je tamo. Ja sam ostala tu i ništa, mi smo nastavili normalno sa životima. Ona se vratila posle, ne znam koliko traje, 4-5 mjeseci taj program. 4 mjeseca da radiš, imaš posle nekih mjesec dana ga iz perioda da putuješ. Da. Tako da, ništa, ona se vratila, mi smo posle svi nastavili zajedno da se družimo i to je to. I par godina kasnije, ja sam znala zapravo za Lutriju dosta ranije, ali nikada mi nije palo na pamet da odigram. Zato što sam mislila da, mislim, male su šanse, realno su male šanse da neko bude izvučen. I nisam nikada htjela da igram. I jedne godine samo mi je sinula ideja, kažem, to isto moje kumije, Jovana, ajde da se mi prijavimo, ne košta nas ništa, bukvalno 300 dinara, samo da odamo da se slikamo i to je to. I kaže ona, ajde. I ništa, sedimo nas dve u kafiću, popunjavamo prijavu i to je to. To je bilo negde novembar 2016-17, nisam sigurna tačno koja. Nakon toga ide maj sljedeće godine, izvlačenje. I sad par dana pred izvlačenje ja sedim sa Jovanom, kažem mi, Jovana, vidi, jer ako ja imam neki osjećaj da će neko da bude izvučen. I kaže ona, ma Milice, nema šanse, znaš ti kolike su šanse za to, kao, nemoj da se previše nadaš zato što možeš da se razočaraš kasnije. Ja kažem, dobro, ajde, neću, nisam dalje pričala o tome, ali nekako sam imala neki unutrašnji osjećaj da će neko, da ona ili ja, da će neko da bude izvučen. I došao je maj, 15. maj izvlačenje. Ja radim smenu na aerodromu. Radila sam od 12 do 8. I u 6 uveče, po srpskom vremenu, je bilo izvlačenje. I ja u 8 sam bila na gejtu, treba da zatvorim gejt i pokušavam da se ulogujem na sajt, da proverim da li sam izvučena. Međutim, sajt je bio toliko opterećen jer su svi ljudi iz celog svijeta pokušavali da provere i nisam uspjela da se ulogujem. I pošaljem mom najboljom drugaru, pošaljem moje podatke i kažem, Stanko, ajde probaj preko kompjutera da uđeš da se uloguješ, da vidiš da li sam izvučena. Kažem, ajde. I posle 5 minuta mi šalje ogroman tekst. Sad ja ovako čitam i sad znam, ono, negde na nekim forumima sam pročitala, kada nisi izvučen, piše ti samo you have not been selected. Sad meni piše ogroman tekst. Ja ovako, Stanko, jesi li ti pročitao šta ovde piše? Ono, meni tamo piše da sam izvučena. I kaže on, ja vidi, pa ti si izvučena. I sad ja ovako sedim na gejtu, čitam ono pismo što mi je stiglo. Ne znam kako da reagujem, baš neko stanje šoka je bilo. Bila sam i srećna, s druge strane bila i uplašena, tužna, jer sam ja u tom momentu mislila, ok, ja sam sad izvučena, ja ću za 5 dana da odem u Ameriku i to je to. Znaš, kako ću ja sada živim sama, bez mame, bez tate, bez porodice, kako sad to, ali nije to uopšte tako, nismo tako brzo otišli. Bilo je
par meseci smo čekali uopšte da uđemo u štos, kako i šta, da pratimo pod kojim brojem smo izvučeni, kad taj broj treba da stigne na intervju. Imalo je dosta tu stvari da se odradi. To je tvoja priča interesantna, baš jer ti si imala neki dosta veliki broj, preko 3000, tako? Da. Ovaj dečko što je bio kod tebe u podcastu, Miloš, dobro. Miloš, da. Nas dvoje smo radili zajedno na aerodromu. Živimo u istom mestu i iste godine smo i on i ja izvučeni. I još jedna zanimljiva situacija je bila sutradan. Znači ja sam izvučena 15. maja, odnosno 15. maja saznajem da sam izvučena. Sutradan ja dolazim na smenu. Dolazim na posao u smenu i prilazi Miloš. A pritom nas dvoje se nismo nešto pretarano družili nikada ranije. Mi smo bili čao, tu radili smo zajedno, ali nikad nemamo neko zajedničko društvo. Ja ne znam zašto sam ja njemu prišla. Prilazim dečku i kažem, da ti pitam, pošto je njemu brat isto u Americi, ako da ti pitam, ako ja sam sad izučena za... Dobila sam zelenu kartu, jel znaš ti kako šta ja da radim dalje? I on me dečko ovako gleda, znaš, pošto on isto je bio izvučen, saznao je isti dan kad i ja. I on me ovako gleda, kutalo, ova devojka mene zezaš, da li je ona meni ušla u glavu, da li ona zna da sam ja izvučen, zašto je ona meni prilazi sad, ali ni ja ne znam zašto sam prišla njemu, pravo ti kažem. Imala sam neki osjećaj, ne znam, to ono, prepričavamo svima, bukvalno. Bukvalno dati neki osjećaj, prvo da će biti izvučena, posle da, za njega, znači, i to. Da, znači to stvarno nevjerovatno nešto. To je isto kod vas, recimo, vas dvoje interesantna priča, zato što zajedno ste radili na aerodromu. Da. Iste godine ste aplicirali, ste dobili tu zelenu kartu. I dan danas... iz istog smo mesta, u Sočinu živimo i on i ja isto. Da. I to, i dan danas vozite kamion zajedno. Znači ne vozite zajedno, vozite odvojeno, ali opet vozite kamion. Da, jeste, da. I nakon toga kad saznala si izvučena, koji je bio sljedeći korak, koji je bio sljedeći proces da uđeš? Sljedeći korak je bio da se popuni taj obrazac. Znači to se zove DS-260 smo mi popunjavali, ja i Nikola. Odnosno, ja sam samo trebala da popunim za mene i za njega. Ja sam isto bio prijavio, ali tako? Jeste, on se isto prijavio, samo što on nije bio izvučen, nego sam bila izvučena ja. I onda da bi i on mogao da dobije istu vizu kao i ja, trebali smo se venčamo. I sad, ja sam mislila da to sve mora da se zbrza, da to sve mora da bude gotovo u roku od 10 dana, da moramo brzo da šaljemo taj obrazac, jer kao što ga pre pošalješ, ti ćeš pre da stigneš na red, a u stvari nije tako, ti dobijaš redni broj. I bez... Ne možeš ti preko reda nikako da stigneš na intervju. Bez obzira da li poslao obrazac u prvih 10 minuta ili posle 10 mjeseci. Tako da, ja sam mislila tada u tom momentu, nisam bila informisana, da mi to mora da zbrzamo. Mi smo jurili sve žive opštine u Beogradu da zakažemo venčanje što je pre moguće. Niko nije imao slobodan termin. I našli smo neku opštinu i ono, bukvalno žena koja se javila, ono, mi dolazimo na venčanje, ona nas pita kao, deco, jel vas neko tera da se vi venčate, vi ste mene ono tako zbrzali. Kaže Nikola, pa ne tera nas niko, hoćemo da se venčamo samo što pre, znači to je to. Tako da, nismo pravili svadbu zato što smo sve nekako to na brzinu radili i onda, ako već ne radimo onako kako treba, nećemo ni, pravit ćemo ovako samo oni i ja i kumovi naši. Tako da venčali smo se i nakon toga sam ja popunila obrazac za mene i za njega. Nakon toga na njihovom zvaničnom sajtu svakog mjeseca oni izbacuju koji redni broj stiže na intervju sljedeći mjesec. Sad, pošto sam ja bila 30.000 i nešto, moj broj je tek stigao u avgustu sljedeće godine. Znači godinu i pol dana nakon izvlačenja. I to je isto bilo knap. Bilo je pitanje da li ćemo da stignemo na red. A pre toga imala si problem sa onim mailom, jel tako? Da. Oni su negde u sred procesa, tamo negde u januaru recimo, januar, februar, oni su uveli neko novo pravilo da šalju ljudima koji su izvučeni, na mail im šalju listu dokumenata koja treba da im se pošalju. Meni taj mail nikad nije stigao, odnosno nije mi stizao u periodu kada je trebao da stigne. I onda sam ja njih zvala, iz Srbije sam zvala Ameriku, tu njihovu kancelariju i bukvalno sam ih zvala 3-4 puta da im tražim da mi pošalju to što ja njima treba da pošaljem. Tako da tek posle četvrtog puta su oni meni poslali spisak stvari koja treba da se šalju. Znači mora da budeš uporan za cijel proces. Da. Mislim, da to nisam uradila, vrlo je moguće da ne bi stigla na red. Vrlo moguće. Zato što dosta ljudi je izvisilo te godine.
znaš, predvideli su taj mail. Nikada nisu ni provjeravali recimo mail, možda je otišao u onaj spam folder, ne znam šta se tu dešavalo, neki nisu ni dobijali to. A ti saznala da je mail preko... Na forumu, da. Postoji forum Zelena lutrija, tako da kogod planira da igra lutriju, kogod je izučen, trebalo bi da ode na taj forum, jer stvarno ima mnogo informacija. I ne samo o Zelenoj lutriji, ima generalno informacija o životu u Americi, o kreditnim karticama, kako funkcionišu kreditne kartice, krediti za kola, krediti za stanove, bukvalno sve, ne znam, koje su prodavnice dobre za život, šta valja, šta ne valja, koje su škole dobre, bukvalno sve ima na tom znači, forumu. Znači kao neki vodič kroz Ameriku otprilike. Da. I kroz Ameriku i pre nego što odeš u Ameriku i ima iskustva ljudi koji su se vratili iz Amerike, ono, bukvalno sve ga ima tamo. Nakon toga vi ste dobili taj broj u julu, ali tako? Da, ja sam u julu dobila... Da, svi ste saznali da imate... Da, u julu smo dobili sve to. Ja sam to sve poslala, dobila sam informaciju, povratnu informaciju o njih, da mi je 8. avgusta zakazan intervju. I vi dolazite na taj razgovor na intervju. Kako teče vaš intervju? Pa, baš smo bili... Mnogo velika trema je bila. Baš smo bili nervozni. Ustajemo to jutro pred intervju, kao treba da doručkujemo. Gledamo parče pice, Nikola i ja. Ne možemo da pojedemo, znači zajedno ne možemo da pojedemo jedno parče pice, koliko smo bili nervozni. I rekao, aj, nećemo ni da jedemo na kraju, idemo, pa šta nam Bog da, znaš, kako bude, bit će i to je to. Tako da, mi smo nosili tamo naše slike iz raznih perioda, znači slike zadnjih 10 godina smo nosili, neke prepiske od ranije, iz 2013. godine, da se to dokaže da to nije brak iz koristi, nego da smo mi stvarno toliko dugo zajedno. To smo nosili i nosili smo neke papire, ono, svedočanstva, diplome i tako neke osnovne papire koje su oni tražili. Dolazimo tamo, nigde nikog, samo nas dvoje u toj čekaonici. Sad čekamo da nas prozovu, kontam, to će da bude brzo, nema gužve, nema nikog, nas niko ne zove. I čekaj, prošlo 15-20 minuta. Pretpostavljam da su oni možda posmatrali naša ponašanja na kameri, pretpostavljam. Vrlo moguće. Da. Dolazimo na šalter. I sad tu su neka osnovna pitanja bila koliko smo dugo zajedno, šta želimo da radimo u Americi, zašto baš Amerika i tako to. Nikola kaže, ja ću da vozim kamion. Ja gledam, rekao, bolje da si rekao nešto malo bolje, otkud znam. Rekao, možda da si rekao, pošto on završio saobraćajni fakultet, rekao da si rekao da ćeš da budeš neki saobraćajni inženjer. Ma kaže, ja ću budem iskren i to je to, ja ću vozim kamion. Ja rekao, dobro, pita mene šta ćeš da radiš. Ja rekao, ja u tom momentu stvarno nisam htjela da vozim kamion. Ja rekao, ja ću da radim na aerodromu, jer pretpostavljam ovdje sam radila, možda i tamo mogu da se zaposlim, pošto sam ponela te neke licence, pretpostavljala sam da ću moći tamo. I on kaže, dobro, kao super, ništa sedite vi tamo, kao to je to. I sad mi se ovako gledamo, naš ne daje nam ništa, ni neku povratnu informaciju nazad, ne daje nam pasoš. Ja rekao, ja se izvinjam, ako smo mi dobili vizu. A, ma da, kao dobili ste, kao sedite vi tamo. I ono, bukvalno tad je kamen sa srca kao da je pao. Tad je bukvalno sve to kao, skapiralo se da ipak ideš, da je sve bilo na kraju ok, ali tako? Da. Vi ste nakon toga donali te papire na taj drugi šalter, ali tako? Da, ili... tamo smo predali sve te papire, platili smo vize i nakon toga smo čekali da nam DHL samo dostavi pasoš. Dve, tri nedelje pasoš bio u DHL. Koja je bila cena vize onda? Mislim da smo platili po 300 dolara po osobi, tako nešto. Mislim da ne mogu da se sjetim sad tačno. Nakon toga DHL vam donosi pasoš, vi gledate vaše vize. Da, to je baš bilo. Gledaš i ne veruješ, ali tako? Da, baš je bilo nevjerojatno. Lepo osjećaj, stvarno. I nakon toga, to je bio avgust, ali tako vi ste otišli iz Ameriku kada? Oktobar, 17. oktobar. Imali te neki razlog zašto to bilo toliko kasnije? Uglavnom ljudi odu čim pre, čim dođe, odmah idemo gazi. Pa, rekao, ajde da iskoristimo ono vreme da provedemo sa našima i da zaradimo što više para možemo, da što više para ponesemo tamo. Tako je bilo. Ja sam posle dala otkaz, pa sam radila taj otkazni rok, posle sam imala kao i bolovanje i odmor i Nikola isto dao otkaz. Odradili smo taj otkazni rok i nakon toga smo, eto, mjesec dana bili sa porodicom, malo družili se sa ljudima i to. Kako su reagovali ljudi oko vas i roditelji na vašu odluku? Pa, mislim, bilo je suza, bilo je svega. Bilo im je drago što idemo, zato što idemo da probamo nešto novo, verovali su da ćemo da uspemo, mislim, vredni smo i on i ja. Tako da bili su i ponosni, a sa druge strane bili su baš tužni. Znaš, rastajemo se, bilo je stvarno suza na rastanku. Tako da, bilo je.
Znači, letite u oktobru, sledećete gde? U Fort Worth, to je grad u blizini Dallas u Teksasu. Vi ste tamo išli kod nekih vaših prijatelja, da, tako? Da, da, da. Moji porodični prijatelji, koji su pritom isto iz Surčina, isto su izvučeni na lutriji par godina pre mene. Znači, to je isto još jedna zanimljiva informacija. Znači, oni su nas primili, živjeli smo kod njih kući. I ništa, slećemo na aerodrom. Prvi susret sa Amerikom, ono, gledaš široke ulice, široki putevi, milion traka, ogromna kola, ogromna parking mesta, kuće, onako, bukvalno sve kao iz filmova. Pogotovo što u tom periodu kada smo mi sleteli, tad je bio njihov Halloween, odnosno, to je 30. oktobar. I sve je bilo ukrašeno u duhu Halloweena i to je baš bilo zanimljivo. Znaš. I ti prijatelji imaju decu i onda smo sa njima tako išli pone kao bombonice kako to oni idu za Halloween. To je baš bilo zanimljivo. Znači, vi ste došli tamo u taj Fort Worth. Da. I nakon toga vi trebate da aplicirate za socijalni broj. Za socijalni broj, da. Mi smo u ambasadi dobili sve papire koje treba da predamo tamo u toj kancelariji za socijalan broj. Otišli smo tamo, predali smo i oni su nam rekli otprilike 3 nedelje se čeka socijalan broj. I sad, uglavnom, ti dok ne dobiješ socijalan broj ne možeš da kreneš da radiš. Međutim, ja sam onako šetala sam tu kroz taj grad i videla sam jedan restoran, videla sam da traže radnike. I ja sam ušla unutra i pitala sam ih da li im treba radnik, ja bih volala da radim. Objasnila sam im situaciju da ja još uvek nemam socijalan broj, ali da sam u procesu dobijanja. Pokazala sam im potvrdu iz kancelarije da treba da mi stigne. I rekla sam im da ću im dati čim stigne broj, samo da krenem što pre da radim. Oni su mi dozvolili, tako rekli su, nije problem nikakav, ono, trebaju nam radnici, ajde dođe da radiš i to je to. Tu si radila kao server? Kao server, da. Kako ti je izgledao taj posao tamo kod njih? Obzirom da je to Texas i da to ipak nije ono, ne znam. Bilo je baš zanimljivo zato što tamo sam, to su znači pravi Amerikanci, ljudi koji dolaze tamo, oni stari Amerikanci, kaubojci sa onim čizmama dolaze, sa onim šeširima. I to je, mislim, taj restoran je zapravo bio u malom gradiću pored Fort Worth. Znači, tamo nema, ja mislim da je ta porodica kod koje smo mi bili jedina srpska porodica. Stvarno nisam videla nikoga, niti sam čula da neko priča naš jezik. I njima je bilo baš zanimljivo zato što došao im je neko nov, neko ko nije iz njihovog grada, iz njihove zemlje, neko ko ne priča njihov jezik. I bilo im je fascinantno da neko ko nije odatle zna da priča njihov jezik. Znaš. I dosta njih ne zna gde je Srbija. Oni mene pitaju kao odakle si, ja kažem iz Srbije, a znam ja gde je Sirija, ja, znam ja gde je to. Tako da dosta njih nije nimalo predstavu o tome gde je to. Ali im je bilo zanimljivo i meni je bilo zanimljivo da pričam sa njima i da im objašnjavam tako neke stvari. Bilo mi je drago da neko hoće da čuje i neku moju stranu priča. I koliko dugo si radila u tom restoranu? Mjesec dana. Mjesec dana, a reci mi za satnicu to koliko ste bili plaćeni kao serveri? Mi smo plaćeni $2 sat i dobijali smo bakšiš. Bakšiš na nešto baš i nije bilo puno zato što je, mislim, nije baš nešto bio popularno, da kažem, taj restoran. Malo je ljudi dolazilo i generalno na mali broj ljudi je bilo mnogo servera. Znači, oni su imali neko pravilo da ne žele da kao mnogo, da se ljudi koji dolaze tu osjećaju da zapostavljeno. Ono, hoće da imaju recimo jedan sto svog servera i to je to. Drugi sto drugog servera. Nema tu jedan server da ide na dva stola. Tako da, ono, otprilike bakšiš mi je bio $70-80 dnevno, a ja $30 dam na Uber da dođem i da se vratim, pošto Nikola išao kolima na drugi posao. Znači, nije bilo profitabilno? Pa nije, ali ajde, bar sam nešto radila, nisam sedala kući. Za to vreme Nikola radio na kom poslu? Nikola je radio ovako, znači, kada smo došli, Nikola je malo imao problem sa jezikom i nije mogao tako lako da nađe posao, zato što nije pričao engleski. I ja sam se javila jednoj devojci koju sam upoznala na forumu. Na tom forumu Zelena Lutrija. Ja sam njoj pomogla oko nekih papira i ostala sam u kontaktu sa njom. A ona ima braću koja drže firmu za kamione u Dallasu. Ja sam se njoj javila i rekla sam, to je pitala sam je da li ima bilo kakav posao da Nikola radi. Bilo šta, samo da krene da radi. Ona je posle spojila Nikolu sa braćom svojom i on je za početak tamo prao kamione. To ono, baš nije toliko lagan posao. Pa nije, ali nije njemu bilo teško da radi bilo šta. Bukvalno samo daj da se radi. To sam malo pristupio rekao, tu si tačno vidio ta neka razlika. Neko ko hoće da bude pobednik i neko ko hoće da samo da bira neke poslove. Da. Tako da ono, uglavnom radiš to što možeš, pa posle gde stigneš. Daj da krenemo što pre da radimo.
nismo došli da bi odmarali. Znaš, ostavili smo i porodicu i prijatelje, sve smo ostavili ono 10.000 kilometara daleko da bi sad birali neki posao. Nema, daj šta. Još ste novi, tako da nemate ni, da kažem, ni pa puno svojih prava da birate. Pa nema neki izbor, nemamo ništa, mi smo tamo, ono, bukvalno krećeš od nule. Nemaš ništa, ti si nov čovjek tamo, tek rođen, bukvalno, to ti je to. Dakle, ljudi koji odu tek onda tamo skapiraju da i stvari bukvalno sve moraš ispočetka. Znači, jezik. Dobro, da, jezik sajde i možeš da ga naučiš i kroz filmovi, kroz serije, i kroz školovanje, možeš da ga naučiš na milion drugih načina, ali totalno je drugačiji sistem. Sve drugačije funkcioniš, ti mora da učiš sve, da se prilagodiš životu tamo. Sve mora da naučiš. Znači mora da naučiš kako da otvoriš bankovni račun, da nađeš smeštaj, da otvoriš račun za telefon, auto. Da kupiš auto, sve. Tako da to je baš onako sve od nule i još kod svega toga najgore što ti u stvari nemaš ni kontakte, ali tako? Znači vi ste imali kontakte, ali ljudi kad dođu nemaju puno kontakata i onda je teško da ti skontaš ljude koji su tamo, da se povežeš s njima, da bi ti te kasnije se kaže možda malo više prilagodila i probila na to mesto. Da. Koliko Nikola bio plaćen za taj posao? Bio plaćen $150 na dan. Radio je otprilike 8-9 sati tako, u toj firmi. I koliko ste vi zajedno bili tu? Znači neki ti si radila u restoranu mjesec dana? Da, ja sam radila u restoranu mjesec dana. On je radio možda 2-3 nedelje tako pravo kamione i onda je pitao te momke koji drže tu firmu da li možemo on i ja zajedno da vozimo mali kamion. Zato što smo mi u međuvremenu položili, pošto mi jesmo imali dozvole iz Srbije, ali ti moraš tamo da polažeš da dobiješ njihovu dozvolu da voziš kola. Tako da u Teksasu kada položiš za kola, ti automatski dobijaš mogućnost da voziš i taj mali kamion do 26.000 poundi. To je otprilike nekih 13 tona. Tako. Da, to je mali kamion 26 vita dugačak. Da. U Teksasu je tako. Nije u svakoj državi. Postoje, ne znam, 10 država koje dozvoljavaju tako, u 10 drugih država ti moraš da polažeš za taj mali kamion. Tako. Tvoja priča sa polaganjem je interesantna jer ste imali to polaganje, znači vi ste imali srpsku dozvolu koja je važila nekoliko mjeseci tu. Da, ti možeš da voziš sa srpskom dozvolom otprilike 3 mjeseca. Nakon toga ti mora da položiš da dobiješ njihovu dozvolu. I znači, to mi je bilo baš, mislim, ja i Nikola u kući sedimo i na dva laptopa, na jednom ja na drugom, polažemo testove. On pomaže meni, ja pomažem njemu. Položili smo testove, nakon toga ti dolaziš sa svojim kolima na polaganje. I sad, ti ako ne položiš, ti se sa tim istim kolima vraćaš nazad. To mi je bilo baš onako neverovatno. Znači, ti nemaš tamo škole da ti ideš da učiš kao kod nas, imaš auto škole. Ne, ovdje roditelji uče svoju decu, prijatelji ili kogod uči decu, onda sednu u ta kola i idu na polaganje. Tamo su kola vrlo važna za sve. Da, nema, bukvalno kao bez nogu, bez kola. Da. Da, znači Nikola Tupka, to jeste vi zajedno krenuli da vozite taj mali kamion? Da, zajedno. Kako je tekao vaš prvi dan u kamionu, tom malom? Pa bilo je zanimljivo. Dobili smo turu bilo je iz Dallasa za Indianapolis. Dobili smo to, bilo je zanimljivo. Znaš, to nam je bio cilj, da vozimo prvo mali kamion, da mi naučimo puteve, da naučimo znakove, da naučimo kako to funkcioniše, da naučimo da koristimo logbook. Tako da mjesec dana smo vozili mali kamion i nakon toga sam ja njemu predložila, kad već vozimo kamion, ajde da pređemo, da učimo da vozimo veliki kamion. A prije što pređemo priču na taj veliki kamion, koliko je bilo teško voziti mali kamion? Pa nama nije. Mislim, nama nije bilo teško ništa kad smo došli tamo. Jer bili smo i sveži i bili smo samo daj da radimo što pre, daj da zaradimo što više, tako da nama nije bilo teško. I to ste radili neki mjesec dana, ali tako? Da. Posle mjesec dana odlučujete da odete u veliki kamion, ali tako? Da. I odatle selite se iz Teksasa za Chicago. Za Chicago, jeste. Kako je teko taj proces selitbe i dolaska i svega toga? Znaš kako, moja kuma Jovana, ona ima sestru u Chicago, Tamaru, i Tamara i Stefan, oni su sada vlasnici firme za koju mi vozimo. Oni su nam pomogli, zvali su nas da dođemo kod njih, da živimo kod njih. Oni će da nam pomognu sve oko polaganja za kamion, oko svega, samo da dođemo. I sad meni je to bilo malo onako nevjerovatno, znaš, zovete neko da dođeš ko te nikad nije video, nikad ti nije upoznao. Tamara mene zna samo, u tom momentu me znala samo iz priče, iz Jovanine priče, zna da sam ja Jovanina kuma, njih dve su sestre i to je to, znaš. I ja kažem Nikoli, ako je malo mi je, znaš, i glupo, a opet dobro bi nam došla pomoć kad već i hoćemo da učimo za veliki kamion, imamo ko da nam pokaže, imamo ko da nam pomogne, imamo gde da vozimo.
Ja kaže, ajde idemo, znaš, nisi to Jovanina sestra, idemo tamo. Tako da mi smo došli u Chicago kod Tamare i kod Stefana. Onda smo morali da prebacimo dozvolu iz Teksasa u Illinois. E sad, taj proces je nešto dugo trajao, zato što generalno naše dozvole, odnosno ljudi sa srpskim pasošem, to sam tek kasnije saznala, tamo su na nekoj crnoj listi. Ne znam iz kog razloga. I mnogo dugo traje provera za naše ljude tamo. I mi smo prebacili, odmah čim smo došli, odmah sutradan smo prebacili dozvolu, ali smo čekali mjesec i po dana da nama stigne plastika. Ta plastična dozvola. Da li su oni nas nešto provjeravali, ne znam što se to toliko odužilo. Čekali smo mjesec i po dana. Kada je stigla ta dozvola, krenula je korona. I tu je stalo sve, bukvalno. Znači sve se zatvorilo, zatvorio se taj DMV, nisi imao mogućnosti da polažeš za CDL, ništa nije radilo. Ništa drugo sa strane nije radilo da ti možeš da se zaposliš. I to što je radilo, nisu primali nove radnike, zato što ono, imali su i višak ljudi i svega, tako da baš je bilo nezgodno taj period. Par mjeseci nismo radili ništa, samo smo čekali da se otvori DMV da možemo da polažemo. Znači kreće korona i kreće cirkus sa njom. Da, kreće cirkus, znači najveći cirkus je bio u glavi, eto to. Zato što ono, živiš kod nekoga u kući, ne možeš nikako da doprineseš, a hoćeš, a ne možeš. Tako da oni su nam baš izašli u susret, pomogli su nam ono, mnogo i hvala im na tome. Kad se sve počelo otvarati, otvorio se DMV, ili tako, vi ste tamo išli da polažete? Da, čim se otvorio DMV, odmah smo išli da polažemo testove. Pošto polaganje za CDL se sastoji iz više delova, znači imaš pismeni deo, imaš usmeni deo, imaš polaganje na poligonu i posle polaganje na ulici. Pismeni deo smo položili odmah i Nikola i ja iz prve i dobijamo permit. Permit to je isto jedno parče plastike, u suštini dozvola, ali nije dozvola. Ti možeš da voziš, ali samo 4 sata dnevno uz nekoga ko ima dozvolu duže od 2 godine i ko je pored tebe u tom momentu. Tako da Nikola je prvi otišao na put sa Stefanom. Stefan je Nikolu obučavao. Pošto kada ne ideš u školu, ti imaš opciju da tebe neko obučava. I onda samo platiš $50 plaćanje tog polaganja samo i to je to. A škole su oko, ja mislim, $4,000-5,000, tako nešto. I koliko Nikoli trajalo to? Traje taj proces obuke? Nikola je bio jedno 2-3 nedelje na putu sa Stefanom, pa onda dođu kući, pa onda opet odu malo na put. Onda je izašao na polaganje. Sad ide usmeni deo. E sad, pošto on nije znao jezik, on je onako malo na pamet učio te delove kamiona, šta da kaže, šta može da ga neko pita, kako da objasni. On je to malo na pamet učio. Prvi put je pao, ali rekao, ajde, nema veze, drugi put će da bude bolje. Drugi put, 45 minuta polaže. I ja sad čekam da završi, rekao, to je to. Nema šanse da go, mislim, 45 minuta te neko ispituje i sad kaže ti posle kao pao si. Tako je bilo. 45 minuta i rekao kao, nisi me ubedio. To su mu rekli. Ovo je rekao sve što je mogao da kaže. Rekao je bukvalno sve što je mogao da kaže. Znači išao je od početka do kraja, za svaki mogući deo, sve što ga je on pitao, sve je odgovorio. Ovaj, ako imao neko potpitanje, Nikola je odgovorio i kaže, nisi me ubedio. I onda se Nikola baš smorio. Tu mu baš nije bilo ono, kaže, ako me sada nisu pustili, šta će bude sljedeći put? Tako da ja sam ga tu malo tešila, rekao sam, ajde, nema veze, možda si samo zapoko nekog lošeg, bit će bolje sljedeći put. I tako je bilo sljedeći put kada je izašao položio. Treći put. Da, treća sreća. Vožnji ste položili isprve, ali tako? Da. Da. Znači, položio je taj, treći put kad je izašao, položio je taj usmeni deo. Nakon toga ide poligon, to je položio isprve i vožnju položio isprve isto. I onda sam ja išla na put sa njim da ja vežbam. Tako da meni je malo drugačije bilo za... Tvoj put zapravo počinje isto sa Stefanom, tako? Ti si išla jedan put sa njim za Kentucky, tako? Da, to neću zaboraviti nikad. Ja i Stefan idemo do Kentuckya i nazad, vraćamo se u Chicago. Znači, to je tura koja ima 750 milje. Tako, 700, malo manje. On je vozio do Kentuckya i sad istovaramo turu, krećemo nazad, kaže on, Milice, ajde ti da voziš. A ja pre toga nikad nisam sela u kamion. Znači, samo sam ga vidjela na slikama i vidjela sam ga jednom uživo i to je to. Ja rekao, Stefane, kako da vozim? Ma kaže, to ti je isto ko kola, samo hvataš malo veći luk. Pa rekao, kako, bre, vidiš ti koliko je ovo? Kaže, veruj ti meni, ajde. I ništa, ja sedam na ono sedište, gledam ogromno sve. Gledam,
dugmića milion, ne znam šta treba da kliknem, zašta, koje dugme služi, ne znam ništa. Kaže, samo ubaciš u brzinu i teraš. Ja rekao, ajde. I ovaj, ništa, ja uključila se na autoput i kaže on, sad si se uključila na autoput, idem ja pozadnje da spavam. Pa je rekao, nema šanse, da ne možeš da ideš, kako da me ostaviš samo, da li si lud? Ma kaže, možeš to, veruj ti meni. I ja rekao, ne, molim te, budi tu. Kaže on, ajde, dobro, bit ću tu. I onda je ovaj, uzeo je jastuk iz slipera, naslonio je na staklo i legao da spava čovjek. Ja rekao, ajde, nema veze, bar je tu. Znaš, ako nešto bude, mogu samo da ga povučem, tu je. Znaš. I tako sam ja vozila jedno 2-3 sata. On nakon toga odluči da pređe pozadnje da spava. Kaže, tebi ovo ide odlično, ja sam sve video. Ja rekao, kako si Stefane video kad spavaš sve vreme? Ne, video sam ja, ovo je sve odlično, samo ti vozi. Ništa, on otišao, legao da spava, ja vozim. U tom momentu kreće kiša, kreću gužve i kreću radovi. Mene je sve uhvatilo u roku od 15 minuta. Ja ne smijem da upalim muziku da se ne bi ono, dekoncentrisala, samo sam vozila oko u tišini, on čovjek spava pozadi, ja vozim do Chicaga i bukvalno sam eto, izlazala sam sve, nisam stala ni jednom. Za 350 milija nisam stala čak ni do WC-a da odem, bukvalno. Nisam smjela ništa. Znači tu si probila taj prvi ogroman led sa kamionom, da, sama voziš, bukvalno prvi put voziš kamion i voziš sama kamion, ali tako? Prvi znači, put on je sama, bio tu, znači, on je bio tu, ako da nije bio tu. I pritom mi prilazimo u Chicago, ja pokušavam da ga probudim, jako Stefane, ma kaki ne mogu da ga probudim. Ja rekao, aj probat ću za par minuta, Stefane, budi se, čovječe, ustaj, ma ne mogu da ga probudim. I tek treći put kad sam ono, ga dozivala, on ustaje ovako naduven od spavanja, kaže, uff, ništa nisam spavao. Ja rekao, šta ništa nisi spavao, nisam mogla te provodim, čovječe, nisi se ono, bukvalno se nisi okrenuo kako si legao da spavaš. I nakon te vožnje ti zapravo krećeš Nikolom da voziš, ali tako? Znači on je već vozio on je vozio sa Stefanom, pa samo da ja otišla na tu turu i nakon toga ovaj, ja sedam u kamion sa njim malo da vidim kako to sve izgleda i izlazim na polaganje. Sad, moj prvi odlazak na polaganje je bio, prvobitno mi je bio cilj da samo položim pre-trip i da vidim kako izgleda poligon. Nema veze ako ga padnem prvi put, samo da vidim kako izgleda. Ja sam pre-trip položila za 15 minuta, imala sam, pa ne znam da je to bila sreća ili prosto nekako ja, kako sam otvorila onu haubu, ja sam krenula da pričam sama, nisam ni dopustila da me nešto pitaju, ja sam sve sama pričala i ona rekla, meni je ovo dovoljno, ajmo mi na poligon. Sedam na poligon, ono nemam pojma šta treba da radim, nikad pre toga nisam vežbala, ali gledala sam neke klipove na YouTube-u kako se parkira. I ovaj, malo mi je falilo da položim, znaš, malo mi je falilo da uparkiram paralelno, ali nisam, u jednom trenutku sam se zbunila, izbrzala i tu sam pala, ali rekla sam ok, nije mi to ovaj, toliko bilo bitno zato što sam htjela da vidim kako izgleda poligon. Drugi put izlazim na polaganje i već naučena, znači vežbala sam pre toga, vidjela sam kako sve to izgleda. Dolazim na polaganje, uparkiram ja kamion i ostali su mi ovako točkovi, ovako, da kažem, u levo okrenuti i treba samo da okrenem točkove na desno da mi ne bi gazili liniju. Međutim, taj kamion na kom sam ja i vežbala i polagala, on je onako baš bio stariji, znači, i nisam mogla da pomeram točkove u mestu. I nisam mogla da okrenem to, malo su mi točkovi gazili liniju i one mene obore za to. Znači. Rekao, aj nema vesi, idemo treća sreća. Rekao, i Nikola je položio pre-trip iz treće, ja ću možda poligon da položim iz treće i to je to. Dolazimo ovaj, na polaganje treći put, uparkiram, sve super. I Nikola u tom momentu kreće da skače, od sreće da skače i da se raduje. I taj ispitivač je pomislio da je meni Nikola nešto pomagao. I kaže, ja ću tebe da oborim, on je tebi suflirao, on je tebi pomagao da ti parkiraš. Ja rekao, ali kako on meni može odatle da pomaže? Ja sam u kamionu, on je 20 metara tamo udaljen, on stoji kod vrata čovjek i gleda, samo se obradovao što sam parkirala. Kaže, ne, on je tebi pomagao, ja ću tebe doborim i lupe mi zabranu mjesec dana za polaganje. Znači, nisam mogla da izađem mjesec dana na polaganje. I ja već tu ono, na ivici živaca, ja kažem, ako vidi Nikola, ja četvrti put izlazim na polaganje, stvarno ako sad padnem, brate, to nije za mene. Znači, ne mogu više, ono, nervira me, nismo jako dugo radili, ono, kad je bila korona i sve, ono, iscrpljena sam više bila. Izlazim četvrti put na polaganje, isti taj čovjek koji me oborio, sada mi je bio ponovo ispitivač. Ja mu kažem, ako samo da ti kažem, onaj put, znači, meni niko nije pomagao. Čovjek se samo radovao što sam ja položila. Pa kao, znaš, šta da je mene neko vidio, da se neko žalio na mene, ja bi dobio otkaz, kao ja sam morala kao tako da reagujem.
Ja rekao, dobro, ajde, nema veze. Ovaj, i ništa, tu sam položila poligon. Posle toga sam izašla na ulicu i položila sam vožnju. I krećeš sa Nikolom da voziš, ali tako? Krećem da vozim, da. To je. Kako izgleda to, tvoj neki prvi dan s njim zvanično, da vozite zajedno full time jedno i drugo? To jest imate pa bilo mi je baš, jedva sam čekala, da, jedva sam čekala da sjednem, znači da vozim, a da znam da ja imam dozvolu u ruci. Znači da sam napokon položila to, posle toliko vremena, posle toliko mučenja, napokon krećemo da vozimo, krećemo da zarađujemo, ono... Konačno kreći. Konačno, da. Tako da baš, jedva sam čekala to, baš. I nije mi bilo teško, veruj mi, mi smo vozili stvarno mnogo, mnogo dugo. I mnogo duge milje i nismo stajali, i ništa nam nije bilo teško. Zato što smo bili onako i željni svega toga i znali smo zašto radimo, tako da. Znači vi ste, aj samo vratimo se opet na priču, vi ste stigli u Ameriku krajem oktobra, krajem tako? Oktobra, da. I kad ste zaista počeli prvi put da radite zvanično? Zajedno, septembar. Sljedeće godine? Da. Znači proces je malo potrajao. Uf, da. I to je bilo poprilično onako, da kažem, mučno, tako? Pa znači jeste, i ovo, mislim, i pandemija, bilo, i to polaganje, i da, on polaganje ti. Da. I on se nervirao što nije mogao, recimo, da je pritrib da položi. Ja sam se nervirala što nisam mogla da položim poligon. Nerviramo se, ne radimo, nemamo, naš... Krenuli smo da trošimo sve ono što smo uspjeli da zaradimo u malom kamionu, baš je bilo onako napad. A u Americi ako ne radiš, bukvalno si, pa ono, jeste, samo da, kreći, da, se mi smo imali sreću, skaču. Stvarno, znači, Tamara i Stefan su nam baš izašli u susret. Živjeli smo tamo kod njih, inače, ne znam šta bi bilo. Morali bi u tom periodu, mislim, kad je korona bilo, možda bi se vratili čak i u Srbiju, ne znam. Motale su se i te misli po glavi. Pa mislim, ja, jasno je za sve to što ja je bilo, prosto ne možeš, ono, ako ne doprinosiš negde, ne radiš ništa. Pa... Ono, treba ti novac da živiš, da radiš, da se hraniš prosto. Pa da, i bude glupo, mislim, živiš kod nekoga u kući toliko dugo, znaš, bude malo neskutno. Gde ste bi živjeli u Chicagu tamo kod njih? Koji to bio kraj? La Grange. To je 20 minuta od Chicaga, mali gradić. To je na severu, na zapadu, na pa jugu? Pa na zapadu, da kažem. Slavo poznam taj kraj, tako da, ali uglavnom da. Ok, kreći zajedno voziti. Kako izgleda vaš bračni život u kamionu? E, pa to... Da kažemo te neke stvari. Da, to sve zanima, zato što većina ljudi ne može da zamisli da, ono, konkretno muškarac provodi toliko vremena kao sa ženom u kamionu. Znaš, tako da nam je, mislim, super nam je bilo, dosta nas je zbližilo. Jedine te neke svađe koje smo mi imali u kamionu bile su oko tura. Znaš, ja recimo ne volim da vozimo teške ture, a on onda nekad uzme tešku turu kad ja spavam. A on ne voli da vozi kroz neke gradove, a onda ja u dogovoru se dispečam, zato što je dobro plaćena tura, uzmem turu kroz neki grad kroz koji on ne voli, ali rekao, ajde, nema veze, znaš, neće se ništa desiti, dobro je plaćeno, ajde, idemo, vozimo. I onda smo se, ono, bukvalno samo oko toga smo se mi, da kažem, svađali. Mislim, to nisu bile neke svađe, nego, eto, zamerke. Ali generalno, dosta nas je to zbližilo i sad mi je nekada baš neobično kada se razvojimo tako na 2-3 dana kad dođemo ovdje u Srbiju, pa on bude malo kod svojih, ja kod svojih, pa bude mi nezgodno i meni njemu. Kada ste prvi put došli u Srbiju nakon odlaska za Ameriku? Posle godinu i 2 mjeseca. I kako izgleda vaš dolazak? Jeste imali te neki kao šokove da kažete da ono prosto... Vi ste bili biste tamo neko vreme i promijenili ste se na mnogo nekih načina i nivoa, da kažem tako. I opet dolazite na neko mjesto gde su ljudi maltene bili svi isti i sve ostalo isto, samo vi niste bili isti. Da, da. Mnogo velika razlika i sad ne bih baš da zvučim kao da se nešto foliram, ali... primetila sam, evo, recimo sad u Americi, mnogo su ljudi opušteniji. Nekako svi ti se smeju, svi ti se, jeste to fake osmijeh, ali nekako svi ti se smeju, a ovdje su nekako svi napeti, pogotovo u saobraćaju, znači to mi je bilo ono najveći šok u saobraćaju, zato što tamo sam dosta vozila i prosto sve je to išlo lagano bez ikakvih problema, a ovdje ono stanem na stop, odmah neko na sirenu iza mene. Ja rekao, da li je moguće, čovječ. To mi se, recimo, u Americi nije dešavalo. Eto, to sam primetila tek kad sam došla. To mi je, mislim, bila jedina, da kažeš, ono stvar koju sam primetila. Ostalo je sve isto. Ljudi su ostali isti, porodica, mislim, to se ništa nije promijenilo. Mi smo bili u kontaktu sa našima bukvalno svakodnevno. Obzirom da vozite već dve i po godine, jeste imali neke situacije, ono, baš upitnog karaktera na putu, da ste imali neke udese, neke, da kažem, stvari koje ste vidjeli na putu i da. To? Pa imali smo, mislim, na putu smo vidjeli toliko prevrnutih kamiona, pogotovo na 80-ici tamo ka Salt Lake City-u. Tamo je uglavnom ravnica i jaki su vetrovi. I onda ljudi misle da mogu tako lako da voze tuda
i dosta prevrnutih kamiona ima tu. A imali smo jednu situaciju u aprilu, vozimo, idemo za Kaliforniju. Krećemo iz Chicaga za Kaliforniju, idemo preko Denvera, jer nama je, jel te, tu 100 milja nam je bliže, nikad nismo vozili tu, ne znamo kakav je put, ali 100 milja je bliže, idemo mi tuda. I bio je april, sunčano vreme, znači nema, na nebu nije bilo ni jednog oblaka. Došli smo do Kalifornije, istovarili smo turu i sad treba da krenemo opet ka Chicagu. I idemo mi opet kroz Denver. Pritom tamo su planine, ono, nije uopšte naivan put. I mi krenemo ka Chicagu i u 3 ujutru mene Nikola budi, sneg, zavaje jao. I ovako gledam, ne mogu da verujem. Pritom mi nemamo nikakvo iskustvo na snegu, nikad nismo vozili na snegu. Pritom par mjeseci samo imamo dozvolu, znači to je sam početak naš. I kao stajemo sa strane, treba da stavljamo lance. Sam mene Nikola pitao, kažu, malo mi je glupo da ti pitam, ali ti znaš da stavljaš lance, jer ja ne znam. Ja rekao, ne, nikad u životu nisam stavljala lance. Pa kao šta ćemo sad, jer rekao, ajde da probam da nađem na YouTube-u da vidim kako se stavljaju lanci, međutim ne mogu da nađem ništa. I videla sam tu sa strane, ima neki dečko koji prodaje lance i ima uslugu kao stavljanje lanaca. Znači ja ga zamolim, ako molim te možeš da nam staviš lance, mi ćemo to da platimo. Kaže on, može. I $250 smo platili stavljanje lanaca. Ali nema veze, bar smo naučili kako se stavljaju i sad ajde kao treba da krenemo dalje. Kako ćemo da vozimo, pritom teški smo, natovareni smo bili baš, planine, sneg, lanci. Znači nema gore. Kako ćemo sad, šta ćemo i ništa, bukvalno polako, ono 15 na sat smo vozili dok se nismo spustili i tad smo rekli, vidi, nikad više ovako, nikad više. Pogotovo, znači, to ne bi preporučila nikome ko nema iskustvo. Čak i neko ko ima iskustvo, ono nije prijatno da se vozi tuda po takvim uslovima. Da, imali smo isto jednu situaciju, ja sam vozila, bila je Virginia, ona je onako brdovita i vozila sam i samo u jednom momentu vidim točak kako leti ka meni. I sad ne mogu da reagujem, ne mogu levo, ne mogu desno, imam kola sa jedne strane, imam kola sa druge strane, ja samo sam ovako pustila da vidim šta će se desiti i to je to. Tako da sa tog kamiona su otpala dva točka i pogodila me. Napravili su neku štetu na kamionu i mislim sa srećom niko nije bio povređen, sve je bilo okej, ali je bila šteta na kamionu i nismo mogli da vozimo nedelju dana dok se to nije popravilo. E, koja je bila cena štete? Pa to je preko osiguranja išlo, da nismo mi to plaćali. Znači, jer nije isto naša krivica bila. To je osiguranje od tog što je bio ispred mene pokrio. Tamo je bio neki isto policajac koji je vidio sve to i rekao da niste krivi, tako? To je bila druga situacija. A druga situacija? Da, bila je još jedna situacija. Isto Nikola je vozio. Bili su radovi i neki auto se uključivao na autoput. Uopšte nije gledao, Nikola je bio u svojoj traci. On se uključivao i ako samo, bukvalno se odbio od Nikole. I Nikola je odmah stao da vidi šta se desilo, da li je čovjek povređen i došao je policajac u tom momentu iste sekunde, rekao kao nemojte vi ništa da brinete, ništa vi niste krivi. Ja sam njemu već napisao kaznu, on nije gledao, on se uključivao, dao nam podatke o njegovog osiguranja u slučaju da treba da naplatimo neku štetu i to je to. Kako izgleda proces te naplate osiguranja? Pa ja on nisam radila. On neki papir koji imaš da, neke da, informacije? Da, on bukvalno ti da papir o podacima o osiguranje i to je to. Ali to posle firma sve rešava, nismo to mi ništa radili s tim. Tako, mislim, nije bilo ni potrebe u toj situaciji kada nas je taj zakačio, zato što malo je samo ogrebao kamion, mi smo to skinuli, to se samo farba bila, tako da ništa nismo radili po pitanju toga. Bitno je da nije bilo neke veće štete, da niko nije povređen bio na to, mislim. Sad si već ono lepo otvorila tu temu sa preporukama. Šta bi preporučila tim vozačima, recimo, novim ili vozačima recimo iz Srbije ovde za vezano za Ameriku i za vožnju kamiona u Americi? Pa da ne jurcaju. Mislim, nema to koliko će oni da zarade, to ne može da ništa. Mislim, moraju da budu pažljivi zato što jedan život samo imaju, tako da roba će stići u bilo kom momentu, da li će stići sat vremena ranije, sat vremena kasnije, nije bitno. Tebi je bitno da sačuvaš glavu. Tako da ono, ne jurcajte, nemojte da vozite ako niste sigurni. Ako vidiš da ne možeš da voziš, stani i to je to. Nikako, znači ne treba da se vozi ništa na silu. Pogotovo ako ste umorni, znači naškodit ćete i sebi i drugima. Znači nekog drugog možete povrediti na putu, a to nije vredno ničega.
U pripremi ovog razgovora rekla si da vožnjom kamiona si praktično jednom nogom u grobu, je li tako? Da, jednom nogom u grobu, drugom u zatvoru, da. Znači, baš mislim, surovo zvuči, ali stvarno je tako. Znači, s jedne strane možeš da napraviš neku glupost koja će da te košta života, s druge strane možeš da napraviš neku glupost koja će da košta nekog drugog života. Tako da mora pažljivo da se vozi. Ili imaš neki savjet za dispečere? Kako da se ponašaju prema vozačima? Kakav da grade odnos sa vozačima? Ili... Pa trebalo bi svako da ima neki drugarski odnos. Mi sa našim dispečerom imamo baš dobar drugarski odnos. Stvarno smo dobri drugari. Svaki put kada dođemo za Srbiju i odemo kod njega, on dođe kod nas, družimo se i svakodnevno se čujemo. Nevezano da li mi vozili taj dan ili ne, on se nama javlja. Tako da evo sutra baš idemo na slavu kod njega. Tako da ja bih voljela svaki vozač da ima takvog dispečera. Da su svi u takvom nekom odnosu. I to bi eto preporučila dispečerima da ako sa malo više pažnje pristupaju vozačima. Zato što vozači su u kamionu željni svega i razgovora i pažnje. Pogotovo neko ko vozi sam. Ajde, ja sam sa Nikolom pa nam je zanimljivo, ali generalno neko ko vozi sam, prijelo bi mu da ima nekoga da ga sasluša. Treba ljudima priča. Treba, da. Vi danas vozite svoj kamion, tako? Znači vi ste kupili svoj kamion. Da, skupili smo. Da. Kako je tekao proces kupovine kamiona i kako ste odabrali baš taj kamion? Pa taj kamion smo, kada smo krenuli da vozimo, taj kamion smo vozili Nikola i ja, kod Tamara i kod Stefana u firmi. Tako da nakon toga su nam oni pomogli da kupimo taj kamion. Samo smo nastavili da ga otplaćujemo. Tako da sad imamo naš kamion. To su uzeli na neki lease program ili na... Pa da, lease to purchase, da. Tako se zove taj program, znači ti isplaćuješ taj kamion, kad ga isplatiš tvoj, to je to. To je to. Da. Kupili ste također i trailer, tako to je s prikolicom? Jeste, da, prikolicu smo kupili, da. Prikolica koje godište? 2021. Najnovije, a ovaj skoro najnovije. Pa da. A kamion je koje godište? 2017. Kako biraš kamion koji ćeš da kupiš? Pa gledamo, mislim, generalno da je prešlo što manje milja, da je generalno u dobrom stanju, da je motor dobar, to je najbitnije. Sve ostalo, mislim... Bitno da je motor dobar. Jel postoji mogućnost da se vraća miljaža nazad kao što recimo radi u Srbiji? Ili mislim da se to ne radi tamo. Ne radi se tamo. Slagala bi te ako bi rekla sa sigurnošću, ali mislim da se to tamo ne radi. To je samo kod nas da vraćaju kilometražu i da prodaju. Da, ne verujem da se to tamo radi. Također vi ste isto kupili stan, je li tako? Jeste. Imali ste dosta problema sa kupovinom stana, to je sa bankom, sa kreditima. Da. Pa nije bilo to, nisu bili problemi, nego imali smo probleme sa kamionom, zato što nas je u tom periodu krenuli su neki kvarovi na kamionu da se dešavaju, nismo mogli da utvrdimo koji je razlog i bukvalno iz nedelje u nedelju mi smo se vraćali u servis i bukvalno sve što smo zarađivali nama je išlo na popravke i to mi je baš bilo stresno zato što u tom periodu nas je banka baš i kao proveravala, oni ti gledaju primanja, gledaju na šta trošiš novac. I baš mi je bilo malo napeto da li će da nas odobre uopšte za kredit, da ne budu kao vidi ih ovi sve što zarade, sve potroši. I to je trajalo jedno 2-3 mjeseca, tako da, ali ispalo je sve na kraju ok i uspeli smo da kupimo stan. Da. To je stan je uzet na kredit, ili tako? Jeste, kako funkcioniše taj kredit i kreditni skor i sve to, pošto mi to ništa nije jasno kod toga? Da. E pa, to dosta ljudi isto ne zna, to je jedna od najbitnijih stvari tamo, ja bih rekla. Znači ti kada dođeš u Ameriku, ti krećeš od nule. Nov si čovjek, bukvalno ne postojiš nigde i treba da gradiš kreditnu istoriju. Jer ti pomoću te kreditne istorije, znači što bolji taj kao kreditni skor imaš, veće su ti mogućnosti, možeš da se zadužiš više od banaka, možeš da kupiš sebi auto na kredit, možeš da kupiš stan, možeš da kupiš prikolicu, možeš da kupiš kamion, možeš da kupiš šta hoćeš. Ali je bitno da održavaš taj kreditni skor, da ti bude visok. Što je veći skor, to je za tebe bolje, imaćeš i manje kamate i veće šanse da to dobro. Tako da taj kreditni skor krećeš da gradiš bukvalno tek kada se preseliš u Ameriku. Otvaraš prvu kreditnu karticu i sa njom krećeš da gradiš. Znači što dužu kao kreditnu istoriju imaš, to je bolje za tebe. Onda otvaraš drugu kreditnu karticu, otvaraš treću. U suštini što više kreditnih kartica imaš, to je za njih bolje. Da. Tako funkcioniše tamo. To je baš nekako čudno deluje. Da, pa jeste čudno, ali tako funkcioniše sve tamo, sve na kredit radi. I kako onda funkcioniš to? Ti kupuješ to nešto na kredit i kako to plaćaš? Ti kupuješ na te kreditne kartice, ali je jako bitno da ti tu kreditnu karticu isplatiš na početku svakog mjeseca. Znači da zapravo ti nemaš dugovanja, nego da ti njima uvijek vratiš to što si potrošio. I onda oni vide da si ti dobar, da plaćaš i povećavaju ti te kreditne limite i tako ti raste skor. Tako i nama bilo za stan. Znači mi smo gradili to jedno 2 godine.
vadili smo jednu kreditnu karticu, drugu, treću, pa onda isto Nikola jednu, drugu, treću. Plaćali smo bukvalno sve na vrijeme. Jako je bitno da ne zakasniš ni jedan dan. Tako da ako zakasniš jedan dan sa plaćanjem, tebi to stoji na tom rekordu 7 godina. Da. A kako to zapravo funkcioniše? Pošto mi taj deo, taj deo plaćanja mi nije baš najjasniji. Ti recimo potrošiš nešto u vrednosti $2,000 za taj neki mjesec. I ti prvog dana u mjesecu, prvog dana sljedećeg mjeseca mora to sve da platiš, ali tako? Da, da. Mislim, ti možeš i da ti možeš da plaćaš minimal, oni imaju, daju ti određenu sumu mjesečnu koju moraš da platiš. Recimo, daju ti $150 koju to moraš da platiš. I onda ti na osnovu samo ide kamata. Ali generalno, za tebe je bolje da isplatiš sve odjednom. Mislim, mi smo tako radili od početka. I onda doneseš novac u banku i platiš to. Pa samo povežeš, to bukvalno povežeš taj debitni račun sa tom kreditnom karticom i tako plaćaš. Ne moraš da ideš nigde fizički, sve radiš preko telefona bukvalno. Kako teče proces kupovine stana? Koji su papiri potrebni? Koliko to zahteva i vremena i truda i strpljenja za sve to? Pa strpljenja dosta. Truda onako nije uopšte komplikovan proces. Ja sam sve radila iz kamiona putem telefona, putem maila, tako da nisam uopšte nigde fizički bila prisutna. Mi smo kupili stan u istoj zgradi gdje smo živjeli kada smo došli kod Tamare i kod Stefana. Odnosno, kupili smo stan ispod. Tako da, to mi je baš bilo drago jer sam uvijek htjela tu da se vratim, da živimo, zato što mi je to mjesto super. Sve je tu blizu, ima i naših restorana i prodavnica, ima i... u jednoj ulici je sve što nam treba, tako da... Stefan je zapravo našao neku... Video je ženu koja je živjela u tom stanu i video je da se sele iz tog stana i onda je ona rekla pa ovaj stan se prodaje i onda je Stefan uzeo kontakt od tih nekih ljudi što prodaju taj stan, pa smo mi stupili u kontakt sa tom agenticom koja je bila zadužena za prodaju stana i ja sam ju ono bukvalno molila da ne izbacuje stan na market, da hoćemo mi da ga kupimo i da smo sigurni kupci, da ono, imamo i od banke već neki, to se zove kao pre-approval, to je da su oni nas već odobrili za kredit. Samo sam ono rekla, molim te, mi taj stan hoćemo i nijedan drugi. I ona kao, pa ajde da ja vidim sa prodavcem šta kako, i stvarno nas ispoštovala. Na kraju nije, nije nikom drugom ni dala da gleda taj stan. Mi smo bili jedini koji smo vidjeli taj stan uživo i posle toga smo ga kupili. Konkretno, proces je lagan. Potrebna su ti 2 godine failovanih taksa, to je minimum što moraš da imaš, znači plaćenog poreza 2 godine, i neki izvodi iz banke. Zadnjih 6 mjeseci, koliko smo mi zarađivali i gdje smo trošili novac. Tako da, nakon toga, mislim, posle idu neki podaci, lična karta, pasoš, zelena karta, neke osnovne informacije. I oni te umeđu vremenu proveravaju da vide da li si ti odobren. To je to. I koliko dugo traje taj proces? Pa, traje jedno 2-3 mjeseca. I nakon toga ti dobiješ ključeve svog stana i... Da. Nama je tako trajano, 2-3 mjeseca. Znači, od momenta kada smo mi vidjeli stan do momenta kada smo ga kupili, trajano 2-3 mjeseca. I taj moment, to kad smo potpisivali sve te papire da se prebaci stan na naše ime, to je ono bilo baš nevjerovatan osjećaj. Baš onako vrhunac svega i... Pa vrhunac svega, zato što stvarno ono, uspjeli smo da za 2 godine napravimo tako nešto. To je stvarno, mislim, baš smo radili i mnogo smo vozili i nismo stajali. Znaš, za 2 godine da kupimo i kamion i prikolicu i da imamo i auto i stan, ono, baš je, bukvalno je vredelo sve. Svaka milja se isplatila. Znači, dvije i pol godine moraš da ne gasiš kamion. Nismo gasili kamion, veruj mi, znači, stvarno, u jednom momentu, evo, mi smo, jedne nedelje smo prešli 7200 milja. Jedne nedelje, znači, nismo ugasili kamion. Bukvalno. Da, Nikola je u jednom momentu stao, mi smo stali da sipamo gorovi i kaže ono, šta misliš da ugasimo kamion posle 7 dana? Kao daj malo neka odmori, jer nismo gasili 7 dana. Bukvalno. Da. Tako da, eto, isplatilo se sve na kraju. I to mi je baš drago i znam da su i naši roditelji ponosni na nas zato što smo uspjeli da uradimo to što smo radili. Za to bi ovdje baš trebalo malo više vremena. Pa jest, na žalost je tako, ali eto. Imaš neki savjet za kraj da kažeš ljudima u Srbiji da prosto za Ameriku, za svet, da se opusti i pa, to da krenu da, pohode? Da, trebao bi svako ko ima želju, trebao bi da proba da ode ako želi. Znači, neću ja nikome da govorim da to treba da uradi ili ne treba. Svako ko želi, trebao bi to da uradi, zato što ne može ništa da izgubi
uvek ima gde da se vrati, uvek ima neko ko će ga ovde čekati, roditelji, prijatelji, a promjene samo nešto dobro mogu da donesu. Dakle, kako da, promjene su dobre. Milica, hvala što si bila gošća moj Amerika podcast. Hvala tebi. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao.